Ovo je prva generacija učenika civilne tehničke škole u Kragujevcu jer je do tada ona radila kao vojna. U toj klasi bilo je vojnih stipendista iz okolnih mesta, predavala su vojna lica i još uvijek je bila retkost videti devojčice u klupama kada je reč o tehničkom obrazovanju. U ovoj generaciji bilo je čak 120 dečaka i samo 8 devojaka. Ipak svi oni poneli su odlično obrazovanje za tadašnju privredu u povoju i lepe uspomene na školovanje. O, divna, divna. Kako mogu da budu sećanja na mladost? Sećate vi kada ste ovde prvi put ušli? Kako da ne? Kako da ne? Prvi put su tad civilna odeljenja primili. I prvi put smo mi polagali prijemni ispit 4 predmeta. Polagali smo srpski, matematiku, fiziku i hemiju. Mnoga vršnjačka druženja iz klupa nastavila su se kroz život. Radeći na istim mestima, mnogi od njih stigli su zajedno i do penzije. Maturanti prve tehničke dodaju i da je veliki broj kumstava nastao upravo iz tih sudbinski povezanih puteva. Mi smo svakoga dana imali 6 časova. To je bilo u gimnaziji recimo bilo 5 časova najviše, a nekoliko dana su imali po 4. Mi smo svakoga dana 6, a u toku meseca u jednoj nedelji smo imali popodne praktičnu nastavu. Znači prepodne 6 časova nastave i popodne još 4 sata praktične nastave. Pa smo se onda borili da za tih nedelju dana da nas profesori ne preopituju, nego samo da predaju, ali to nismo mogli da se izborimo, pa onda dođete uveče mrtvi umorni, pa mora da učite jer sutra hoće neko da propituje i to 6 časova, ništa se to ne oprašta. Maturanti 60-ih imali su sreću da posle srednjoškolskog obrazovanja biraju ili studije na tada novim elitnim fakultetima ili posao u takođe uspešnim i razvijenim fabrikama kako u gradu, tako širom Jugoslavije. U to vreme privreda je cvetala, znači svi su imali mesta i koliko ja znam svi su bili na rukovodećim mestima, doprinosili su porastu proizvodnje, industrializacije zemlje i svega. Vidno raspoloženi, vitalni i još uvek sa svežim sećanjima na školovanju u prvoj tehničkoj, maturanti 65. posle prozivke i fotografisanja u hladu lađe Francuske, tokom popodneva i večeri imali su mnogo uspomena za razmenjivanje.